ste to i dobro shvatili u prethodnim mjesecima. Pa mi smo se pripremali za ovo, tako, i dosta toga smo čuli, tako, u razgovoru sa, tako, ljudima. Jedan od osnovnih akata je koji bi poslodavci treba da imaju akt o proceni rizika. Imam osjećaj da su taj akt možda poslodavci malo i drugačije shvatili nego što bi zaista trebali da shvate. Sledeće što zaista mislim da poslodavci možda nisu shvatili je osposobljavanje radnika za bezbedan i zdrav rad. Svaki radnik pre nego što počne da radi kod nekog poslodavca treba da bude prijavljen na obavezno socijalno osiguranje, da ima zaključen ugovor o radu i da bude osposobljen za bezbedan i zdrav rad. Naročito kada se radi u preduzećima koje se bave građevinom, naročito preduzećima koji se bave nekom teškom industrijom. Mi imamo dobar primer. Dobar primer je Tigar Tires. Imamo dobre građevinske primere. Međutim, imamo i poslodavce koji se bave građevinom gde njihovi radnici rade na visini, koji nisu izvršili lekarske preglede za te radnike, koje nisu ni sposobili radnike za bezbedan i zdrav rad. Kada odemo, pa i mi to kažemo, a onda poslodavci koji ne shvataju tu oblast, kažu, pa to neće da ga spasi povrede. Nažalost, to hoće da doprinese da on više vodi računa i da bude spašen od neke povrede. A s druge strane, imamo i situacije gde su poslodavci svoje radnike zadužili zaštitnom opremom i rukavicama i zaštitnom kacigom i odelima, da je imao povrede, da je alat pao čoveku na glavu koji je imao zadužen šlem, ali ga on nije nosio. Povreda nije bila teška, nekad može da bude teška, ali on nije nosio tu zaštitnu kacigu jer je on u tom trenutku mislio da njemu zaštitna kaciga nije potrebna. Pitaću vas praktično, evo taj primer. Poslodavac je naložio da se nosi kaciga. Radnik kacigu nije stavio i povređen je. Kako razdvajate odgovornost radnika od odgovornosti poslodavca i kako izrečete meru tu? Na koji način preduzimate tu meru? U situaciji kada je poslodavac zadužio svog poslodavca celokupnom zaštitom opremom, a radnika celokupnom zaštitom opremom, a radnik nije koristio u toj situaciji zaštitu kacigu, zakonodavac je predvideo kazne koje se izriču i radnicima. Kazne su 10.000 dinara, tako da su u takvim situacijama kada je radnik zadužen celokupno zaštitom opremom, a nije je nosio, nije koristio, mere se preduzimaju protiv radnika. Odnosno, u situacijama gde je poslodavac nije primenio mere iz oblasti bezbednosti zdravlja na radu, da prekršene prijave i zakonske mere se preduzimaju protiv poslodavaca. Mi prosto ne želimo da budemo oni koji će kažnjavati poslodavca, mi želimo da poslodavca i radnika ubedimo da je oblast bezbednosti zdravlja na radu izuzetno bitna. Da li će neko posle platiti kaznu ili ne, kada se nekome nešto desi, to je zaista, bar ja mislim, nebitno. Bitno je da mi radnika sačuvamo. Kakva je obaveza poslodavca kada je u pitanju edukacija? Da li on u obavezi da organizuje i edukuje radnike šta smeju, šta ne smeju, šta moraju? Naravno, poslodavac bi pre svega zbog sebe trebao da prvo uputi radnika. Naravno, poslodavac može da angažuje i određena lica koja će se baviti poslovima bezbednosti i zdravlja na radu. O tome ću vas pitati isto, da. Poslodavac bi pre svega zbog sebe i zbog radnika trebao, kada radnik dođe, pričamo sada na primjer o gradilištu, da preduzme sve mere iz oblasti bezbednosti, da uputi radnika šta treba da radi, šta ne, da ga zaduži zaštitom opremom, da ga, ako radi na visini, osposobi za rad na visini, da izvrši lekarske preglede. Znači, ima dosta stvari koje on treba da uradi, ali prosto mislim da to nije mnogo u odnosu na ono šta može da se desi radniku. Mi smo razgovarajući čuli poslodavaca koji nemaju takve ljude. Recimo, u Tigru postoji gospođa koja odgovara, koja organizuje upravo zaštitu na radu. Koji su poslodavci? Iz kojih oblasti? U obavezi komunalac, recimo, ima, bili smo i tamo, pretpostavljam da je hidroelektrana Pirot ima, bili smo i tamo. Kojim obavezu da ima, nekad se to zvao referent zaštite na radu u moje vreme, kojim obavezu da ima takvog? Pa tako je. Takvog zapošljenog. Preduzeća koje ste vi nabrali, komunalac, hidroelektrana, Tigar AD, Tigar Tires i sva ta velika preduzeća, da ih ne nabrajemo, imaju lica za posve bezbednosti i zdravlja na radu. Ta lica su
položila stručne ispite kod Uprave za bezbednost i zdravlje na radu i oni... Oni se samo time bave? Tako je, oni se samo bave... Imaju službu, imaju tako, ljude? Tako je, postoje službe. Ovim velikim preduzećima ima tu i više lica koji se bave poslovima bezbednosti i zdravlja na radu i to je sve u redu i pokazalo se iz prakse da oni koji zaista angažuju lica i koje se bave samo time da ima manje povreda nego kod poslodavaca koji ne angažuju takva lica. Obaveza građevinskih preduzeća je... E, to sam hteo da vas pitam. Da li zakonodavac predviđa da građevinske firme imaju takve zaposlene ljude? Tako je, poslodavac predviđa da ili zaposle ljude koji će se baviti poslovima bezbednosti i zdravlja na radu, ili je zakonodavac predvideo da poslodavac može da angažuje institut ili preduzeće koje ima licencu za obavljanje poslova bezbednosti i zdravlja na radu. Tako da... Postoji tu jedan problem. Postoji problem da nekada kada poslodavac zaključi ugovor sa licem koje obavlja posao bezbednosti i zdravlja na radu, sa ovlašćenim licem koji ima licencu, misli da je rešio svoj problem. Misli da papirološki kada ima taj ugovor, da je on ceo problem rešen. Problem nije rešen. Taj koji mu vodi posao bezbednosti i zdravlja na radu treba da bude pristan na tom gradilištu. Treba da on vidi što možda poslodavac ne vidi, opasnost koja može da se desi radniku. Potpisivanjem ugovora i angažovanjem određenog instituta za posao bezbednosti i zdravlja na radu mi nismo rešili problem. Mi jesmo rešili problem što se tiče inspekcije, a mi nismo rešili problem u praksi, nismo rešili problem da taj zaista bude tamo pristan, da taj treba da ukaže radniku da možda može doći do povrede ovde, da ukaže poslodavcu da može doći do povrede ovde, da poslodavac ukloni, ne znam, ako na skeli nema zaštitnu ogradu, ako mu je kabal za struju se vuče po vodi, da ne navodim sad primere, znači prosto lica koja se bave poslovima bezbednosti i zdravlja na radu moraju biti prisutni, što na gradilištu, što u proizvodnji, jer samo tako možemo da ono što ne vidi i poslodavac i što ne vidi radnik, da mi predupredimo.